Štulić mora da pogodi ako želi da ostavi Radnički u trci. Štulić, on je bocnu i pogodio. Pogodio je Štulić. I sada Borjan tamo prilazi i tera Štulića dalje od sebe, dalje od severne tribine zbog ovog poteza Štulića. Nastao je pravi haos na terenu. Pravi haos na terenu. Nije ovo potrebno mladom Štuliću. Svakako u ovakvoj situaciji. Skočile su klupe, skočili su svi igrači. Nadamo se da će se sve završiti bez nekih ozbiljnijih problema i incidenata. Štulić se izvinjava. Štulić se izvinjava. Mislim da je shvatio šta je uradio Štulić. 2-2 je, poštovani gledalci. 2-2. Ostao je još jedan penal u petoj seriji. Ko će šutirati? Mada neće to još. Mislim da je Pavkov tamo spreman. Kakva drama na stadionu Rajko Mitić. Srećković će pokazati žuti karton Štuliću i crveni.